Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji je potrebno da rešimo jednu veoma jednostavnu diferencijalnu jednačinu x, y prim da je jednako 1. Za početak ćemo ovo y prim da napišemo kao dy kroz dx i to je jednako 1. E sad ideja da sve ono što ima y da bude sa recimo leve strane jednakosti, a sve ono što je sa x da bude sa desne strane jednakosti, dakle da dobijemo diferencijalnu jednačinu koja razdvaja promenljive. Znači ovde ćemo morati, ajde da kažemo da pomnožimo jednačinu sa dx, tako da kažemo, pa bi bilo x dy da je jednako dx i da je podelimo sa x. O, baš nije matematički precizno, nego čisto vizualno da vidite kako se radi. I dobijemo, dakle, sa leve strane dy, znači sve su y, a sa leve su sve i x-ovi dx kroz x. I onda integralimo levu i desnu stranu ove jednačine, imat ćemo da je integral od dy jednako integralu od dx kroz x. Integral od dy je y i to treba da bude jednako integral od dx kroz x, to je tablični, neko voli da napiše ta integral, je to 1 kroz x dx, sve jedno je, znači to je jednako integralu apsolutna vrednost od x plus c. To je to što se tiče ove lekcije, što se tiče ovog zadatka sa razdvajanjem promenljivih. Vidimo se u narednom zadatku, pozdrav i sve najbolje.